Evo da čujemo vas, gospodine Stamenoviću, vi ste aktivno radili na realizaciji ovog projekta i naravno da kažemo zbog čega je pre svega to važno sa privrednog aspekta. Da, u svakom slučaju ovaj projekat je jako značan i za grad Niš i za opštinu Pirot. Grad Niš je vodeći partner u ovom projektu, mi ih pratimo. Ja im se zahvaljujem na saradnji tokom prethodnih praktično godina i po koliko smo radili na samom projektu, a ono što je važno u svakom slučaju da ovaj projekat znači mogućnost, odnosno šansu za privlačenje investitora, jer znate da investitori ne žele da dođu tamo gde stvari nisu raščišćene. Mi smo, nažalost, imali ovde problem da se jednostavno nije znalo, na jedan način se vodilo to u katastru, na drugi način se vodilo u poreskoj upravi i na trećoj opštini, i ovo je način da se napravi jedna dobra baza podataka i da od toga koristimo i svi, pre svega grad Niš i opština Pirot, a pretpostavljam da će to predstavljati neki pilot projekat za neke druge opštine.